su strane štampane, znaš, to znači to je drugčije. Treba će vam samo olovka i papir. Kome, meni? Da, da, vama, pošto ću morati nešto da, da vam izdiktiram. Za sljedeći razgovor ili za sljedeće razgovore. A nešto ćemo danas da razjasnimo već. Ja sam preslušao ono što smo imali i izvadio sam to na papir. Pa ću vam reći šta sam uradio. Sad da vidimo ovako. Evo ovako, prvo napišite periodizacija onih faza. Rekli smo ovako, do 46. Početni duhovni razvoj. Tako sam ja nazvao to, ne poglavlje. Onda od 46. do 61. možemo da zovemo na dva načina to poglavlje, ili razdoblje čiste misli ili opšta teorijska pitanja. Kao naslov. Kao naslov poglavlja. To je ono vreme kad se bavili nekim opštim filozofskim pitanjima, logikom, da. Filozofijom nauke, filozofijom jezika. Pa to jezika, traje sve do 63. u stvari čak traje. Onda sam 62. sam ja prvi put govorio o tome da treba da se okrenemo. Da, da, da. 62. u novembru sam govorio kao predsjednik društva u Skoplju, da. Yeah. Znači to je. Jer 61. i 62. sam ja prvo u Americi studirajući još uvek problem kauzalnosti. Uzročnosti, determinizma. Dobro, to ćemo da stavimo kao prelaznu fazu onda. Znači od 63. sad. 62. ćemo da stavimo. E sad, od 63. do 75. meni se dopao onaj naziv Ljube Tadića, angažovanje na visini principa. E, možemo tako da, da nazovemo to poglavlje. Onda idemo od 75. do 86. To je razdoblje ekskomunikacija. Meni se ta reč ne sviđa. Vi znate neku bolju reč ili neku rečenicu koja može da... Ja sam pokušao da setim pa nisam mogao. Pa dobro, postoji ta strana isto opet reč marginalizacija, ali znači bačeni smo na marginu, isključeni smo iz društva i ne možemo javno da... Mada... Ne zvuči mi lepo, ne. Da vam kažem, ta reč ekskomunikacija, ne znam da li da to formulišemo nekako drugačije. 86. I 86. i 87. još uvijek. Rekli smo da je 86. prekretnica zbog memoranduma, sećate, jer vi ste učestvovali u radu memoranduma. Ali on je još uvijek bio osuđen. Da, on je još uvijek bio pod... Da, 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 88. počinje neko uključivanje u taj javni život. Znači, da ste... Ne 87. još uvijek, nego 88. Znači, da ste mi kao 88. A, da. A 80. 86. ćemo stavimo isto kao neki blagi prelazni oblik. Ne, to je jedno angažovanje koje nije više u okviru samo naše grupe praksisa, nego u okviru akademije, ali akademija je zbog toga se našla pod žestokim pritiskom i napadom i ona je sama bila malo ekskomunicirana, vreme nisu ni nositeli da je daju ni zašto, niti su. Da, da. Dobro, to ćemo... Dobro, to je period pod pritiskom ili pod... U toku razgovora ćemo da setimo neke formulacije za to, ali znamo na što se odnosi. I onda od 86. do 93. to je do sada, to bih ja nazvao pretvaranje ideje u stvarnost. To razdoblje. Možda je malo zvuči pretenciozno, ali ima toga. Ima toga. Jer sve one ideje za koje se borili u praksi su, glavne od tih ideja su zapravo realizovane. Dobro, ovo je period isključenosti iz društvenog života, u stvari, iz javnog društvenog života. Znači, isključenost iz društvenog... Iz javnog. Da, isključenost. Javnog, ne, iz društvenog života. Iz javnog, da. Iz javnog života. Da, iz društvenog života, nikada se isključi. Iz javnog života. Dobro. E, sad ćemo ovako. Ovo prvo poglavlje, razdoblje. Ovaj početni duhovni razvoj, ja sam podelio na tri neka mala dela. Prvi je nešto što bi moglo se odnosi na poreklo korene, to je odnos sa ocem, majkom, to vaspitanje u porodici. Zatim drugo razdoblje škola,
osnovna i srednja. I treće, najneprijatnije razdoblje rata. E sad, danas ćemo se držimo najviše na tom delu, s tim što ćemo ja reći samo još ovaj, neka opšta. Kad je duhovni razvoj u pitanju, dobro, ti možeš ovako da podeliš, ali duhovni razvoj u pitanju tu je do 15. godine, zatim od 15. do 17. I od 17. Aha, aha. Da, znam zašto. 15. godine je bila ona raskica sa religijom. I uopšte velika radoznalo, veliko interesovanje, učenje. A 17. onda već ova leva orijentacija. Da, da ulazak levom, na levo. Da, da ulazak u ove neke političke organizacije. Ne, i početak baš tako levog angažovanja, mada... Mada je dotle isto bilo tih uticaja i kolebanja oko toga. Da, da. Pošto je bilo uticaja naravno i dede i oca i tako, ali... E, poslije ćemo se vratiti specijalno na to poglavlje, na taj prvo, deo, naravno. Na taj prvi deo, jer moram da počnem normalnu knjigu od tog prvog dela. Ali hoću ovo da s vama nešto, to isto morate zapisati. Mi moramo imati siže nekih najvažnijih vaših teorijskih pitanja. Ja sam izdvojio neka od onih koje smatram da su važna, pa ću vam pročitati, a vi ćete mi reći šta od toga može doći u obzir. Evo ovako, razvoj shvatanja pojma istine i pojma slobode. Zatim, etički objektivizam zarez utemeljenje moralnih normi. Ne objektivizam, pošto objektivizam je nešto su krajnosti objektivizam i subjektivizam. Ovo je shvatanje jedno da postoje objektivna osnova. To nije objektivizam. A nije to objektivizam? Objektivna osnova etičkih normi. Aha, da, razumijem. Objektivna da, osnova. Objektivizam je preterivanje neko. Da. Da. Dobro. Etički normi, uopšte vrednosni sudovi, znaš, uopšte vrednosni suda, kako stoji odnos činjenica i vrednosti. Aha. To može, naravno, da bude posebno pitanje. Dobro. Odnos činjenice, činjenički i vrednosni sudova. Dobro. Onda, ovako, socijalizam, prošlost, sadašnjost i budućnost. Ovde... Razdvoj ova dva, istina i sloboda. Da, pošto, to ćemo da razdvojimo. Pošto je kod slobode to pitanje koje se sad ceo život bavio i pre nego što sam uopšte došao do toga da pišem o slobodi. To je počelo od 15. godine. Pitanje determinizma, znaš. Da. Ali ja sam se jako mnogo, i tu ima puno originalna ideja o determinizmu, o uzročnosti, o slobodi. Kako je naime sloboda moguća ako smo determinisani, znaš, onda moraš da nađeš u koncepciji determinizma da li je moguće, da. Prostor gde naš možda se situira sloboda. Zato to nije znači onaj rigidni determinizam, puno mi je trebalo da to shvatim, znaš, kakav je drugi determinizam mogući koji je spojiv sa idejom slobode, znaš. Ja na kraju ovo je autodeterminacija, samodeterminacija, znaš. Postoje faktori koji uslovljavaju okvir mogućnosti. Znaš, oni ne uslovljavaju znači ostvarenje jedne jedine mogućnosti, nego jedan okvir koji može biti ograničen, ali u kome ti imaš ovu slobodu da biraš. Postoji izbor, da. Postoji izbor u tom okviru. Da. Dobro. Znači... Da, odvojit ćemo slobodu od istine. Determinizam i sloboda, to je taj par. To je zajedno. Istina stoji posebno. Dobro, onda ćemo, znači, determinizam, to je u stvari neke pitanje uzročnosti, je tako? Ne samo uzročnosti, pitanje na koji način smo uslovljeni činjenicama koji ne zavise od naše volje. To ću a sad jedan činilac koji takođe učestvuje i naša volja, tu sad dolaziš do autodeterminacije. Postavim jedno praktično pitanje vezano baš za vaš život, ali to ćemo samo kasnije malo.
samo da se vratim na ova teorijska pitanja. Uvek, naravno, me tu sad, kad je reč o teorijskim pitanjima, problem metode. Znaš, metode mišljenja, tako je došlo do dijalektika, suprot drugim metodama. Znači, problem filozofske metode. Koji su to principi kojima se rukovodimo u istraživanju i mišljenju, koji čine jednu ili drugu metodu. A kad ste vi već imali, da kažem, završenu ideju ili koncipiranu ideju o metodi najbolje? Pa ne, ja sam počeo da mislim o metodi pre nego što sam došao na studije. Znači, taj problem mišljenja dijalektičkog ili formalnog ili drugčijeg. A posle na studijama, kad sam saznao šta su filozofi o tome se pisali, to se stalo razvijelo. Ja sam se, znači, decenijama tim problemom bavio. Dobro, onda odnos filozofije i nauke, jedno tako veliko pitanje od koga sam se... Da, to sam stavio ovde ovako, naučni pogled na svet i odnos filozofije prema nauci. Da. I naučni pogled na svet. Onda ovako, praktična mudrost, phronesis, ali po vama, ne po Aristotelu. Tako, pošto mislim da je vaše životno iskustvo obogaćeno raznim iskustvima i idejama, da možete sami da formulišete tu ideju praktične mudrosti. Normalno, pozivajući se na razne autoritete. Da. Zatim, mogućnost praktičkog usklađivanja društvenih protivrečnosti. To je već pitanje koje je teorijsko, ali koje vuče ka društvenoj praksi. To je sad ceo kompleks prakse i praksisa, znaš. Jeste, poznato je da u teoriji mnogi protivrečnosti mogu lepo se usklade, međutim, kad to treba se sprovede u delo, onda nastaju razni problemi. Jer ako se krene malo previše na jednu stranu, odmah se zakida od one druge suprotne strane i obrnuti. To je onda veliki problem. Pošto je tu vreme, kad u teoriji nema vremena, nema sleda, i onda je lako tu naći neki sklad na pametnom nivou. Međutim, praksa uvek sadrži vreme, neku istoričnost, i onda je teško u jednom trenutku imati obje krajnosti zadovoljene tako da nijedno od njih ne štrči ili ne ide u nešto negativno. I to je taj veliki problem prakse, uopšte politike. Da. Tako da to može da se pokaže baš na ovom prethodnom pitanju socijalizam, prošlo, sadašnjost i budućnost. Dobro, do toga će se doći, ali filozofsko pitanje je tu pravo odnos teorije i prakse, znaš, odnos filozofije i prakse, ako hoćeš. Jer ja nisam od početka bio mnogo zainteresan za čistu filozofiju u smislu misli koja nema nikakve veze sa stvarnošću. Da, to je, da. Praktičke implikacije filozofije... Da, pogotovo baviti se tim praktičnim pitanjima, samo teorijski, to je još besmislenije. Baviti se pitanjem bića, ne znam, suštine i tako dalje, samo teorijski, to je okej, ali... Da, to je sve neophodno. Da. Ali imaš na umu ono pitanje šta sledi svega toga za život ljudski. To je pitanje koje je Charles Sanders Peirce postavio, to ga je formulisao kao princip pragmatizma, ali bio vrlo razočaran kad je taj termin preuzeo James. Da. On je to sasvim nešto drugo, mnogo dublje mislio od Jamesa. Da, on je to malo banalizovao, da. Ono što uspeva, ali to je... Da, on je to malo vulgarizovao do krajnosti. Znači, to je pitanje naš odnosa teorije i prakse. I onda, u početku je taj pojam prakse nije bio toliko vrednosno određen. Ali kasnije je on postao vrednosni pojam i tu je ta razlika prakse i praksisa, znači praksisa je normativni pojam jer u njemu su sadržane sve osnovne vrednosne pretpostavke, znači ne samo teorijske, opšte teorijske, ontološke ili epistemološke, nego i vrednosne. Ali u svom slučaju to je jedan veliki kompleks pitanja. Da, to je jedan kompleks pitanja. Znači, teorija i praksa, praksis i onda ovo praktičko usklađivanje društvenih protivrečnosti. Naravno, tu je problem racionalnosti koji je mene i to usklađivanje, u stvari kako da ga, ti ga praktički, da, rešavaš protivrečnost na razne načine, ali kako da rešiš na racionalan način. Ne, pa to je on. Znači, problem racionalnosti je to. Da, da. I to je na takav racionalan način da to bude stvarno pravo rešenje, a ne nešto što je nametnuto raznim spoljašnjim uslovima.
Jer tu je u stvari protivrečnosti se prevazilaze, znaš, one, razrešavaš ih prevazilaženjem. Često ti ne možeš da ih uskladiš, ali moraš taj sukob da potpuno prevaziđeš na način koji može da znači da zadržavaš po nešto od, i od jedne i od druge. Znaš, ali može da znači i da jedna u velikoj meri iščezava. To su sve načini racionalnog znaš, prevazilaženja protivrečnosti. Ali postavlja se taj problem što ovaj, ako je to prevazilaženje na takav način da se jedna ovaj, da jedna iščezne, onda ova druga može toliko da dominira da se uopšte ta ta suprotnost potpuno ovaj da kažem gubi smisao i onda počinju da se vraćaju nazad neki istorijski tokovi. Recimo konkretno... Pa možda se desi, naravno. Recimo konkretno u našoj istorijskoj praksi koju ste vi ovaj, pratili, da. Vjerojatno, neka ovaj, protivrečnost između, da tako kažem, neke ekonomske efikasnosti i ideje samoupravljanja. To ste vjerojatno mogli da procenite sami da je naše društvo bilo nedovoljno, da kažem, duhovno sazrelo za tu ideju samoupravljanja. Mm. Jer čovjek bi morao da bude dosta moralno zreo da bi mogao da samuplja nečim što je ovaj društveno, što nije njegovo privatno vlasništvo. Mi nismo stvari... I onda se desilo to da je ta ideja, koja je inače jako lepa, vulgarizovana i da je dovela do toga da ovaj društvo postane apsolutno ekonomski neefikasno. Sma, nije ta ideja dovela, ta ideja nije bila ni ostvarena. Pazi, ja sam ne, baš jedan pisao jedan samo, rad to u kome primjer. Sam, da, dobar, primjer je dobar. Ja sam baš napisao rad u kome sam pokušao društva. Kako se taj prirodni sukob efikasnosti i samoupravnosti može prevazići i kako se u stvari može doći do jednog sklada u kome preostaje efikasnost. To je suština. A preostaje i element samouprave. Ja mislim da je to suštinski zadatak današnje praktičke filozofije. Bar, da pokaže mogućnosti što biste vi rekli, ali na programatski način, ne samo teoretski, nego programski, da se tačno znaju etape u razvoju, kako se može prevazići ta protivrečnost. Jer šta se sad kod nas dešava? Kod nas se dešava recimo to da se, ovaj, da se ta ideja samoupravljanja potpuno ovaj, demonizuje i dovodi u besmisao zbog toga što je praktično bila nerealizovana. I sad, ko zna da li će uopšte ovaj, nekad biti rehabilitovana ta ideja kod nas? Pa ona će biti zato što će doći opet s polja, kao moda, jer ideja naš samouprave, self-management, je raste na popularnosti u savnoj civilizaciji. Doduše, sada još uvek u formi participacije neko pravo. To je ušlo u ljudska prava, u sve, ovaj, polju i nacije ljudskim pravama. Pravo na učešće u odlučivanju je ušlo kao jedno od ljudskih prava. Da. I to je, u 21. veku će toga biti sve više, pa će onda da nam se vrati. To je to. E sad tu treba naći taj sklad, kako da, kada se vrati, kako da se stvori taj sklad među te efikasnosti ekonomske, znači da se produktivno posluje, a da ljudi imaju tu učešće maksimalno odlučivanje. Da, to je. I tako, dobro, to je jedan primer, samo ima puno tih primera, tih društvenih. Znaš ti dati baš taj rad jedan, ja mislim da ga imam. Jel imate to? Gde sam pokušao da vrlo konkretno kažem kako se to... Kako se to rešava. To rešava, jasno. E pa to, ja ću onda naći te neke protivrečnosti, za koje smatram da su bitne, pa ćete vi reći da li imate neke ideje o tome i kakve su vaše ideje. A da, niz protivrečnosti tu ima, jeste. Ima tu dosta tih stvari. Pa u svom slučaju, taj ceo kompleks demokratija i samouprava, to je posao njega kompleks. E sad, ima tu nekih teorijskih pitanja za koja ne znam da li ste se vi njima ozbiljno bavili, ali meni su interesantna, ja ću vam reći koja su to pitanja, pa da vidim da li ste i tome imali neke radove. To su ovako, to je pitanje prostora, to su već ono što malo zalazi u filozofiju fizike, ja znam da vi to volite, pa ne znam koliko ste bavili tim. Pitanje prostora, vremena, materije. Materije i energije.
bavio sam se. Dovoljno da može da se o tome nešto. E, odlično. Naravno, prostor i vreme... I u sklopu toga i pitanje svesti kao jednog posebnog fenomena univerzuma. Znači... Šta je to svest ili kako shvatiti svest odnosno na materiju, odnosno na neke druge elemente u univerzumu? To je to. A zanima me ovo, da li ste se bavili onim Leibnizovim pitanjima takozvane filozofije perennis i u ideje o univerzalnom jeziku? Pošto ste dugo ste se bavili tom simboličkom logikom i Pa jesam, ja sam na samom početku bavljenja simboličkom logikom detaljno baš proučavao sve što je Leibniz pisao o tome. I Leibniz i njegovi neposredni sledbenici o toj ideji. Naravno, reč je o jednom velikom snu koji je počeo već od Dekarta. Cela modernica. Da li misli da je to pitanje važno da se o njemu raspravlja u ovoj knjizi? Pa, ono je u direktnoj vezi sa problemom kompjuterizacije i veštačke inteligencije. Naime, Mathesis Universalis je Descartova ideja. Da. A kod karakteristika Universalis. Leibniz je u stvari detaljno razvio tu ideju da bi moglo da se napravi jedan tako egzaktan jezik, jedan tako egzaktan postupak, ili to bi današnji matematičar zvali algoritam, da kad god se nalaziš pred jednim problemom, da ti sve premise toga problema prevedeš na ovaj precizni simbolički jezik, egzaktni jezik, i zatim da to podvrgneš jednom potpuno formalnom postupku, primeni da, znači, određenih pravila, da. Primeni određenih pravila kojima ćeš da vršiš kombinacije i permutacije ovih premisa, i na kraju dođeš do jednog zaključka, obezbedio se da ljudski um nijednu grešku tu ne napravi, jer to sve potpuno egzaktno na osnovu pravila izvedeno, i da onda imaš gotov rezultat. I to je ovo što je Leibniz bio rekao, da će u budućnosti, kad god se ljudi nađu pred jednim teškim problemom, reći prosto kalkulemus, izračunaj. I prosto izvršiš prevod u simbolički jezik, zatim pustiš da deluju ta pravila čisto formalna, I dobiješ gotov odgovor, rešenje problema. Ja sam naravno, on je velike napore činio i jako se mnogo bavio tim, i on je u stvari, on je začetnik matematičke logike, onoga što je Boole posle algebra logike itd. Sve to od njega počelo. Ali u stvari to se danas sa kibernetikom, ne? Sa kompjuterizacijom. Sa kompjuterima i kibernetikom je to dobilo svoj puni razvoj, jer tu sad se vidi da zaista tu nema granica. Možda imaš kompjutere koji prave programe za druge kompjutere i nema granica dokle možda ideš u toj formalizaciji i u toj sve većoj i većoj egzaktnosti. Da, ono što mene interesuje, da li vi ipak vidite negde te granice? Granice su... Jer meni se vidi ih ja vidim, zbog toga ja vas pitam. Granice su u tome što u životu, ja sam se jako mnogo tim bavio, formalno i sadržinsko mišljenje. Granice su u tome što svet... To je suštinsko pitanje, baš formalno i sadržinsko mišljenje. Sadržinsko mišljenje. Formalno mišljenje, znači, primenjuje pravila, ne vodeći nikakvog računa više o sadržaju kojim se ti baviš. Međutim, svet je, koliko god da u njemu ima reda, i zato je moguće ovo, u njemu ima i nered. I ti moraš u stvari da pratiš i da kontrolišeš gde u konkretnoj situaciji, gde u konkretnoj stvarnosti u stvari imaš nered, odnosno imaš odstupanje od pravila. Pogledaj ovaj nered, recimo, najprostiji primjer ti je... Ja bih umjesto toga nereda rekao slobode. Pa ne, slobode ne možeš imati van svesti. Imaš ne nereda, nego imaš ono, precizan termin je chance, slučajnost. Slučajnost. Znači, u svetu imaš pored nužnosti koja u stvari vlada, koja čini taj poredak, imaš i slučajnost.
I u onoj meri u kojoj imaš slučajnost i što više imaš slučajnosti, utoliko više ti je neophodno sadržinsko mišljenje, jer će kompjuter da ti grdno zgreši. Da što će izgubiti iz vida ta odstupanja od pravila. Znači ti si stvorio pravila i pretpostavka je da ta pravila, znaš, važe su. Kad sam rekao sloboda, baš sam mislio na sadržinsko mišljenje koje se odnosi na samu svest i na sadržaje psihičkog života. Znaš šta je... To je osnov, to je temelj mogućnosti da uopšte možeš biti slobodi. To da imaš odstupanja od nužnosti. Da imaš... Dobro, zato je Marks, koga je kao mladog demokrata interesovala ideja ljudske slobode, zato je on studirao razlike između filozofije Demokritove i Epikurove. Kod Epikura atomi mogu da skreću neočekivano i nepredvidljivo od svoga toka, svoje putanje, od svoje one neophodne putanje. I tu je on video u samoj prirodi prostor za slobodu. Da. Jer da nema toga, znaš, ne bi bilo ništa od naše slobode. Znaš, mi je morali kao tela ili kao fizička bića da delujemo po tim fizičkim zakonima i ne bi nigde. Međutim, tu sad fizičari idu još dalje, čak u tim pretpostavkama i tragim za tim elementima, ne samo da te čestice imaju neku vrstu slobode, nego neku vrstu i svesti. To je, ali ne svesti, to je naivno. Ne svesti u onom našem smislu, u smislu komunikacije, ne znam, samosvesti i tako dalje, nego u smislu mogućnosti reagovanja ili prilagođavanja nekim novim uslovima. To je metafora, metaforična upotreba i slobode i svesti, jer to nije... Striktno govoreći, ni sloboda, ni svest, nego je odstupanje od pravila, dakle ovo što dobro, kažemo ali, da je pazite, sloboda. Imate toga i kod Leibnica u monadologije, ne znam da se sjećate. Pa dobro, on pride svest. On je rekao, ne, on je rekao da... Moradama. On da, on je rekao da je logički nemoguće, to su njegove reči baš, da je logički nemoguće da atom bude apsolutno nesvestan. E sad, on je to rekao elegantno, tako da još uvijek nije pridao svest atomima, ali je isključio mogućnost da atomi budu apsolutno nesvesni. Ali on još nije rekao koliko su oni svesni i na koji način su svesni. Znaš šta je... Tako da, ali mislim da je ova njegova, da kažem, to ograničenje od te mogućnosti da atomi budu apsolutno nesvesni, baš nešto za čime tragaju sada moderni fizičari. Jer trude se da pokažu sad to koliko im uspeva, tu i tamo ima raznih radova. Ne, pazi, to je sad polarizacija dva osnovna shvatanja filozofije. To je pitanje mjera, mislim da je pitanje mjera. Jedno je statičko, sve što postoji moralo od početka u nekoj klici da postoji, to je znači taj pristup koji vidi neku klicu svesti u atomu. I drugi je to što je Morgan zvao emergentna evolucija, to znači ako vidiš svet u evoluciji, onda na određenim stupnjima nastaju nova svojstva kojih nije uopšte bilo ni u kom vidu u prethodnima svojstva. Na primjer, život je novo svojstvo, pre svest, život. Jasno. Život nastaje na određenom stupnju razvoja materije. Materije, da. Ali ne možeš reći da je cela materija u nekom smislu živa, jer onda... teorija informacije ti kaže... Sljedeće, da je uslov da bi neki znaci, neki simboli uopšte imali, nosili s ovom neku informaciju je da nešto isključuju. To je ono, determinacija, negacija, jest. Nešto što je određeno zato što nešto isključuje. To znači, ti kad govoriš ovde da je život nastao na određenom stupnju, ti hoćeš da kažeš da je život isključen u prethodnim stupnjima. Ovde naglo iskače kao jedno novo svojstvo, kao novi kvalitet, kao i svest. Ti možda samo studiraš šta su elementi koji su prethodili, koji još nisu svest, iz kojih je svest nastala, ili šta su elementi bez kojih života nema, koji su, poslije, znaš, recimo da bez azota nema organskih odinjenja, prema tome nema života uopšte. Znači, iz nekih azotskih jedinjenja je život nastao. Da. Plus belančevine. Da. Ali to su elementi u kojima još nema kocerotne života. Kocerotne kapljice. E, da. To su prvi... To si čitao, Grus. Ne, to sam ja radio za maturski rad. Postanak života na zemlji.
Ali po čemu? Bio, bio da, da, po Rusu nekom, jeste. Da, on je Rus poznat. Znači, pazi, to su dva metafizička stanovišta. Ovo je metafizika, jer tu nema dokaza ni za jedno ni za drugo. Ti možda pretpostaviš da je, ne, ali ovo je dosta sve jake. U nekom, da ako statički gledaš svet, znaš, sve je od početka koegzistiralo, samo što je od početka već svest ili život su postojali u nekom primitivnom vidu. Ali sve moralo biti dato od početka. A drugo gledište koje vidi tu evoluciju, neku dinamiku, ono polazi od toga da su neka svojstva kao kvalitetno nova nastala na određenom periodu. Pa nema smisla, znaš, to o životu govoriti ili o svesti nosi određenu informativnu vrednost samo u onoj meri u kojoj se povlači razlika između toga i onoga prethodnog, u onoj meri u kojoj se isključuje da je to postojalo već prethodno, što ne isključuje da se govori o elementima iz kojih je to sad nova kombinacija, na nova struktura nova nastava. Kombinacija, da. E da, a te elemente moraš da dozvoliš. Koja nosi, ništa, nosi.